Başta ne mavi şey var? Hı? Evo, snimam. A? Snimam. Šta nemaš? Snimam kad... Jel čuješ? Daj, daj da vidi i ovo, treba si da nisi fiksirao. Vole. Imam 5-6 kila za sad. Čuje se. Da, sve je do sad video, dovoljno je samo da čuje. Jer slušaš Vladimire. Slušaš li Vladimire Novakoviću? Joj, joj, e ovo se zove majstor. Ne, ti si majstor, da ti ja ti ređem što ne vidim. Ali vidiš, ja bi sada prekinem da krenemo na krupni. Dobra, ajde.
Koliki skobaj. Drži ovdje, drži. Skobaj, sine. Čekaj. Ajde, ajde uhvati ti ribu, pa ćemo. Pa ćemo snimati. Ko će onda da ti drži telefon? Pa ćemo snimati. A ko će onda da ti drži telefon? Evo je riba. Evo, uhvatio sam i ja. I ko će sada drži telefon? Prekini taj snimak, molim. Up! Gledaj. Evo moja divlja. E, a stani, sad čekaj. Ovo, ko da sam hobotnica. Snimam, zamara, potura me redo, evo, pogled. Op. Čekaj, pokažem ovo noć. Čekaj, samo pokažem ovo. Tvoja je puna, bolje nego što je ovo. Pokažem mi skovalja u čuvarci koliki. A, jedan debeljuc. E, molim te pošaljimo. Cačke, da? Kada vas? Snimaj, da. Nemoj. Snimam, bit će ovo jedan dobar video. Nemoj. Za ljubitelje naše kanala. Pecanje sa drugarom. Stani, ja moguće da... Sačekaj, brata. Na isi sale crviće. Nema ves, tu si. Stala riba. Već dva prolaza, ni jednu ribu nisam ubacio. Evo sad, gledaj. Tačno ja, preko gledaj drugog se. Smo. Gledaj dva. Opa. Opa. Čekaj, smo jedni. Da nije jedna riba. Čekaj da vidimo. Jesmo izgleda. Jesmo, ja sam zakačio za tebe, stani. Samo, tu. Čija je riba? A ja samo mrsim udar. Jel.
Joj, što volim što sam došao. Gasi sad, molim te. Molim te, prestat ću da pecam. Brate, ne može u životu sve da bude idealno. Moraš malo da se potrudiš. Ljubitelji našeg kanala, sad će da vide kako uzima na voice. Evo, što je ovo? Evo. Opa. Skobar. Jel? Dobro, neka nek ima malo njega. Imam nosar u noću, kolika je nosara? Imam i tle. Možda uđe. Ne može. Prospi pa ponovno. Da.